od malena učio da znam u odbranu da stanem i da podignem gard, da verujem u sebe, pobednik sam samo tad. I život je takav, ja ga dišem punim plućima. Znam da sam borac, znam, to je moja sudbina. Osjećam da srce jako lupa mi u grudima. Spreman sam da udaram, glavom nikad mudrima. Osjećam da sada mnogo sam jak, do pobednika put uopšte nije lak. Našao sam svetlo kada nastao je mrak. Sada verujem u sebe, držim gard, imam stav. Moram biti broj jedan, moram biti prvi. Sada kidam, treniram, pobedit ću tvrdim. Od predaka svojih nosim pobedničke krvi. Pobednik Beograd, moj klub sve do smrti. Litre znoja, litre krvi, Da bi bili prvi, trening i ring, u srcu pobed.